sam sa jednim momkom od kad sam izašla ovaj... Ostali vi do kraja, jer ona je našla momka, a ti nisi našao devojku. Mateja, si našao neku devojku? Jesam rekao. Nisam neko ko je patetičan, nisam neko ko, da kažemo, priča o tim stvarima na taj način, nisam neko ko se toliko zaljubljuje, nisam neko ko ima ovakve situacije u svom životu da kao odlepim za nekim i ne mogu da, da se pomirim s tim da neću nekog imati u svom životu. Međutim, svako neko naše pomirenje, ja sam eto krojila taj neki mali svet u svojoj glavi, neki naš mali svet, nešto... Kad više da vidim i da čujem u životu. Svesni svi gledoci i on pre svega koliko ja njega volim i koliko bi sve dala za njega i koliko bi umrla i ubila i šta god, kako već to ide kad ste kosmičke ljubavi u pitanju. Međutim, eto, nije vredilo ništa od toga kada eto nije uspelo. Najviše me razočarao Mateja zato što nije verovao u našu ljubav i zato što nam nije dao šansu. Apsolutno, Mateja je neko kog sam volela, kog volim i kog ću voleti još dugo. Iskreno, jako, jako puno, ovaj, tako da mislim... Ja ti otvorite što me gledaš na tako? Molim vas. Što volim najviše? Koliko najviše? Previše. Ajde. Ja ti očistila oko kreveta, mislim da sam noću učena za spavama zajedno. A dobro, znam, brate. Kapiraš mi nebe da nikad više nećemo spavati zajedno. A kapiraš? Nikad više. Sve je laž, samo pusta laž, što se oko nas u krug vrti. Sve je laž, samo pusta laž, sve je laž, osim smrti. Gradimo noći dio puta.